I gdje ste ljudi, dobrodošli u naš novi video. Milice, kakav nam je danas dan? Danas je dan haotičan, nešto nam ništa ne ide od ruke, tako da... Jedan te isti Ajde, video, krenemo. Snimamo drugi put, ja znam da sad vi očekujete da vidite za nas more, gužu, mungulu, egzotiku. Ali mi nismo na moru. Mi smo u lavoru. Ali doslovce, na kraju dana mi smo stvarno završili sa lavorom umjesto na moru. I to je jedina istina. Naime, desila se jedna jako, ne znam kako bi nazvala, jedna grozna situacija, čudna situacija. Naime, mi treba da poletimo. To je, Milica stiže kod mene u 2:30. Da, ja sam trebala da budem kod nje u 2:30 i ona mi je pustila poruku u 2, ali ja to nisam ni vidjela. Ja u veliku taksiju, kofer spakovanja, spremna. I ja sam full spakovana. Da. Sve su stvari na mesu. I ona mene zove, kaže, drugarici, imamo jedan problem. A ja nekako, kako da vam objasnim, ja sam se toliko izgubila i toliko sam živce svoje izgubila i sve. Ja sam jutra ustala u 8, ceo dan kupovala stvari, pakovala se, spremala se, najavljivala cijelo to fantastično putovanje i uzmem, krenem da uzmem moju Jovanu pasoš, pošto mi peca opominjao ceo dan, gdje je pasoš, gdje je pasoš, gdje je pasoš, gdje je pasoš. Kad ja pogledam detetu istekao pasoš, rok važnije, decembar prošle godine. Šta je tu? Ja sam, ja ne znam kako bi to rekla, doživjela nervni slom. Ja sam se onako, mislim, bilo mi je žao zato što sam psihički već bila onako kao spremna, jedva čekam, pa sad avion, pa ta malo i pozitivna trema i to uzbuđenje, ali mislim, dobro, šta sad? Nemamo ništa od nervoze i od stresa, jednostavno svima može da se desi i prihvatile smo to da je to jednostavno tako. Pa ja još nisam prihvatila, pijem ovu Coca-Colu kao da je viski, to ste vidjeli malo pre. Lečim tugu. Milica je mislila da ja nju zezam i ona je bila... Ja bila pa zonu kao, ona me zeza, kao jel ovo moguće, kao verovatno. Sa sve ogromnim bijelim koferom ulazi u stan. Ja si sve uklopila, lepo ovaj kombinezon, beli kofer, patike, ja spremna, sve u fulu. Kaže ona, imamo problem. Pa koji sad problem? Ja kada sam vidjela u posljednjem momentu, znači nama je avion trebao da poleti u 5:40, da. Ja vidim da je detetu istekao pasoš, zovem mamu, zovem Petra, zovem sve žive, svi mi viču, da li ti glava služi samo za rukodelme? Za lepotu. Ili da li, zašto ne razmišljaš glavom? Ja sam do kraja, do posljednjeg, joj ruka mi se ukočila, do posljednjeg momenta mislila da ćemo mi naći rješenje i da ćemo otići na more, ali na kraju smo ga izvisili, ali opet idemo na more. Mi idemo na more u utorak, a ko zna zašto je ovo dobro? Normalno. Sve ima neki svoj razlog. Tako je. Mi gledamo samo pozitivno, udri brigu na veselje. Peca je izgoreo, međutim, mi smo sedeli u kafiću, on mene zove, otvori mi ta vrata više. Ja kažem, koje vrata da ti otvori, mi smo u kafiću dole. On dolazi u kafić kad je video nas dve, a nas dve kao da ne mislaju sve potonule. A nama potonulo. Lađe sve potonule. Kao da ja ne umam. Čak i Jokiju bilo krivo. Mi su bili jako tužni. Joki je rekao, mama, jel to more danas ne radi? Ne radi more, da. A mi mu pričamo, pa da, Joki, znaš, i ribice su izbačene iz mora, more je zaključeno, tako pričao sam mu neku bajku. Ali eto, i ljubav moja je bila onako meni najzanimljivija kad je na svoju moju muku napisala, joj, čekajte treći deo, treći deo će biti najzanimljiviji. Da. Ljubav moja se sprda, baš je briga. Ne znam što bi rekla. Pa ja bih rekla da moj kofer ostaje kod tebe, što je sigurno, sigurno. Ja ne vraćam kofer u svoj stan, tako da neka čeka utorak. Ja utorak idem na more, makar puško, s puškom išla, jel' tako? Nego šta, ja sam spremna, želim da pocrnim, da se osunčam, da se lepo provedemo. Ali ljudi, vi niste sasvim koliko smo mi prsli nazve, smo ostavile Jovana Petru i otišle da gledamo Crtani grozan ja. I sedimo, dečji Crtani. I sedimo i gledamo publiku i vidimo da su to sve mame i babe sa decom. A ja sedim, oni Crtani gledam, gledaju od mene i mislim se, au. Koliko smo lude. Koliko smo mi prste, koliko je sve pogrešno. Pa jednostavno neka tako kad te krene da jednostavno neće od ujutru, onda neće ceo dan. Ali inač kojih ide dana. Ja kažem Petru, Petre, sad ja onako, prvo sam mu tražila da me teši, a onda sam mu rekla, Petre, pa tebe je Bog pogledao. Tebe je Bog pogledao jer ja ću biti tu pored tebe još 4 dana.
Tako da ljubavi ti treba da budeš srećan. Da budeš srećan i da uživaš sa mnom. Tako dok sam je. Tu. I onda s mora mi smo prešli na lavor, jer sam ja, Petra, odradila profesionalni pedikir. Ja sam inače išla u školu za nego lepote, smjer manikir, pedikir i ja sam napričala kako sam ja majstor u tom zanatu, hvala Bogu, kao svemu. Realno, Milica zna da dobro friziram, da lepo to farbam, jeste. To jeste. I lepo fenira. Ali ja u životu, u svojoj školi, jednu praksu nisam odradila. Ali nikad, kunem ti se, ja sam svaki put bežala sa prakse, moje kod frizera da me feniraju, ali to je tipična Aleksandra, to sam ja. Ja nekako, ja sam mislila... Pa dobro, ti voliš nekako to uživanje, da se kao prepustiš nekom, pa, da on tebe sredi, da te neguje. Ja sam mislila da se tamo rade nokti, meni je tad bilo zanimljivo, bila sam srednja škola da ću ja da izvijam nokte kad ono ja treba da drljam nekom noge. I ja sam onda tako bežala, međutim ja sam Petru rekla kako sam je top i on kaže meni radi mi ti. I ja sada Joki plače, hoće telefon, ja kažem daj Milice, ja ću da mu pustim, a ja googlam kako se koristi noži za pedikir. Tako da, ne znam što bih rekla. To je kao skoro jedan skeč koji sam gledala, kao devojka dođe kod neke druge devojke koja radi neku tehniku za obrve i ona kaže, ali ti ne smeta da stavim ja slušalice dok ti radim obrve ovako ma slobodno. I tek na slušalicama kreće, dobrodošli u obuku, kao tih obrva. Devojka nema pojma da radi obrve, nego ono, tek tad uči. Tako da, slično nešto tako. Tako sam i ja, to je bilo to što smo želeli da podelimo sa vama. Eto, more nas zove utorak. Utorak, tako a utorak vas očekuje čista ekskluziva. A mi još pozitivnije. Luksuz, mi pozitivne, uživamo, neke crknu dušmani što se kaže. Baš ćemo dati neko repertoar da se priča. Pošto danas već kako sam u auto, onda sam čitala komentare i onda kad čitam komentare žena, da li ja deci perem ili ne perem nove stvari. Pa, ne znam čemu to, stvarno, mislim da razumijem to. Budale bre, pa šta ti sad razmišljam o tome da li sam ja mom detetu, nisam mom detetu obrola stvari. I jednostavno, normalno je da neko kad nešto snima, on želi da pokaže to kako je novo sa etiketom. Ne. Ja ću treba da snimam kako perem. Mene uporno jedu komarci. E, to bi bilo to. To je to. Mi sada se vraćamo ovoj novosadskoj tugi. Našoj realnosti. A lepo našoj nam je. Našoj tužoj realnosti. Biće nam još lepše, ali nam je lepo i sada. I ja imam lepu torbu. I jeste. A reci što je Petar rekao, toliko je lepa i ja bi je nosio. Kad je on rekao, meni je to mnogo bilo simpatično. Kaže on, toliko je lepa da dođe i meni da je nosi. Aj, zato što sam ja išla vikala, jaša mi je lepa torba, pa jaša mi je lepa torba, jaša mi je lepa torba. I onda on nije znao šta će da kaže, kako da pohvali, toliko je lepa i ja bi je nosio. To bi bilo to, ovo je bio story time za vas, naše nesreće, da znate zašto sad nismo na moru, nego u laboru, ali mi stižemo na more i to uskoro. U visokom stilu. Vidimo se u utorak. Ćao!